Rusija je upozorila NATO da će, ako se Finska i Švedska pridruže Vojnom savezu, preduzeti mere na Baltiku. Ne može više biti govora o bilo kakvom beznuklearnom statusu za Baltik, ravnoteža se mora uspostaviti. Rusija do danas nije preduzela takve mere i nije nameravala, rekao je Dmitri Medvedev, a prenosi Reuters. Medvedev je zamenik predsjednika Saveta bezbednosti Rusije od 2020. Prethodno je bio predsjednik i premijer Rusije, a dugogodišnji je saveznik Vladimira Putina. Finska i Švedska su juče preduzele veliki korak ka pridruživanju NATO nakon što su njihovi premijeri rekli da je ruska invazija na Ukrajinu promenila ceo bezbednosni pejzaž Evrope i dramatično oblikovala način razmišljanja u nordijskim zemljama. Finska premijerka Sanna Marin rekla je u sredu da će njena zemlja, koja deli granicu sa Rusijom od 1300 km, odlučiti da li će podneti zahtev za pridruživanje alijansi prilično brzo, za nedelju, a ne za mjesec dana, uprkos riziku da razbesne Moskvu.